I čao svima, dobrodošli u još novo izdanje Kursor TV-a, sa vama je gospodin Mođo i gospodin Kojot, gospodo. Ovek se zove, i danas, ako ste imali prilike zgledate malo pre ili ovih dana, izbacili smo video koji je, ovek se zove, bio posvećen gospodinu Čupi koji je izoro na Karkovu. Da, da. Ali baš izoro i sa njim igraju Jegera. Sedam Jegera našao na kao clan mate. Jako je bilo zanimljivo i stvarno stali vidimo šta se dešavalo. Znači, ovi su igrali zajedno u Platunu i mi smo pitali Jegeru da nam da ovaj se zove demo i on je nam dao demo od svog objekta 260. A, prvo da malo popričamo o tenku, mi smo već kad se pojavio objekat 260 predstavili ga detaljno, ali ajde da se malo podsjetimo, znači to je tier 10 Soviet premium tank, jako liči na E7, jako, možda je čak i bolje od njega. Ima manje armora, ali je brži kao medium, ima top koji brže puca. Znači, ali ima turret armor od 350 mm. Ali, ako se puca zlato, bušenje ko sir oko topa. Ovaj mantle deo. Mantle deo mu je problematičan. Znači, nerealno je koliko može da se buši to. Nažalost, full armor je 150, znači jako dobar tank. Ali jako brz tank za, pogled, 60 na sat. Da, da. Heavy, znači 60 na sat. Bukvalo medium. Znači vidjelo se na demovu kako on ide paralelno s mediumom sve tako vreme. Tako je, tako je. Evo da vidimo top, ovih se zove ima 122 BL13, 1, 206 penetracija, 340 sa zlatom, 440 damage-a, to je onako, ovih se zove da kažem, kao E7, ili možda čak i bolje. 490 mu dođe alfa od E7-ica. Malo, znači slabije, 5.22 fire u minuti, malo slabija, mislim, puca od i7-ice. Brže puca od i7-ice. Puca skoro 2 sekunde brže od i7-ice. 2 sekunde, evo, i imamo ovdje, imamo disperzija 0.36 i aiming time, jedini problem 2.5 sekunde. Ali opet, kad se poredi s i7-icom, on ima top po mediju. U svakom slučaju, jako dobar tank, nažalost, bušeno oko mantleta, ali u randomima je zver. Ma i u Clan Waru se koristi. I u Clan Waru se koristi. I ovaj, taste of things to come, što kažu naše drugarije iz Engleske, evo ovaj se zove drugi master, znači ista partija, 20 tankera. Obojca su esovali, tako je, samo što ovaj se zove, on imao medalje, jer je bio nubina. I ovaj se zove da se prebacimo na partiju samu. Čak je nazvao demo Let it snow. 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 Evo, kao što možete vidjeti, to je Karkov, on je bio uključen, ovih se zove, prvu misiju, HT1 debut, destroy at least 5 enemy vehicles, to je najverovatnije, ovih se zove... Ne, on radi samo popravljanje, popravljanje misije, sada sekundarije. Yes, tako je, i to je ono konačno što treba raditi. Dobro, daju pare svakako. Apsolutno, ako ne daju pare, daju neke stvari kao što su ovi extinguish, a ovo automatsko ono gašenje požara. Malo stvari. Tako je, ja se izvinjam, e. I u svom slučaju, kao što možete vidjeti, ako ste gledali prethodni demo, nadamo se da jeste, pošto će ovo biti dugi po redu, oni su krenuli u Karkovu dole, i dok smo mi pričali, ha, kao što vidite, ako je lepo udario čupu čovek. Čovječ, ovo na sponu Poslavije. Šta je bitno u celoj priči? Pogledajte kuda oni idu. Njih dvojica faktički izuzme ulogu medijuma, pušuju donju varijantu, ili su zaključili da protiv njih nema puno medijuma. Pa ima što bačati patron, ali kapiraju, prebit ćemo ih. Apsolutno, realno. I evo, on je spotovan. Pogledaj čovječ, njega čupa nema što ti. Da. Da, znači evo, pogledaj, on je brže čupe. On je a brže čupa. Čupa kači neki krš i tako dalje, ali on je realno brži od njega. Znači, realno heavy tank koji je brži od medium. Top tier medijuma. Znači, apsolutno nevjerojatna stvar. Definitivno je tank fantastičan. I definitivno se isplati ga imati. Mi smo čak videli da košta 22.000 zlata na VOT Wikipediji, što naravno ne može se kupi, ali... Ko zna? Ko zna, Vail Wargaming voli da prodaje tankove. I gospodin Patton, gospodin Patton, neprobijeno sranje igra. Gospodin Patton koji je ovde sam usamljen i ne mogu da mu zamenim, stvarno, znači ja ne, stvarno ne bih očekivao na ovom delu mape dva ludaka koji dolaze da me maltretiraju. I bukvalno, mislim, čak ne može ni uradi ništa. Ne, ali nije ti dobro. Odgleda i nije mu jasno. Nije ti dobro. Ćao. I da, da, to je to, mrtvi su. On je čak i sa heve pucao, ovaj se zove u njega. I evo ga bačat samo nesretni, koji će čupa da reši, 3, 2, 1, sad. Ode dežavu. Odličan moment je što oni ovde kad dođu, faktički pritiskaju artiljerije. I to je jako bitno. Evo pogledajte opet, pogledajte dole izbor granate, opet je HE granata spremna. U sekadariju posle šota ako stigne ovo što ga puca. I zašto ga nije ubio? Vjerojatno pušta čupi zbog neke misije. Moguće. Moguće, moguće da je pustio čupi. Evo ponovo je probacio normalno granate i odmah kreću dalje. Sad ćemo vidjeti ono što nas je jako interesovalo, to je okrišio se jako pancirno mesto.
pošto generalno gledano jak Panzer S to je, ovih se zove, pucao na čupu sve vreme, ono što treba reći, bez obzira što nije vojica Oru, evo pogledajte, 4-7 za protivnički tim, znači protivnici gadno gube, i da, evo zašto nije mogo da se pomeri jak Panzer S, to nismo videli, on ga je trekovo, i... Ne zna čovjek gde da se okrene, prosto. I je ponovo trek. Pazi, kroz gusenicu, ono što smo pričali za S-otkeove, kroz gusenicu ovako i damage i shot ide. To je najbitnija stvar na svetu i da vidimo da li će gubiti, znamo da neće. Da, da. Ovo se zove neprobil, jel? Velika je neizvestnost. Velika je neizvestnost, da li će i čupa stiže, pogledajte čupu koji ide i... 2-1! Čupa ga je ubio. I da ima što se sad dešava dalje. Da, ovaj deo, nismo ni videli, ga znam. A, on opet, mu čuva leđa sve vreme. Tako je, opet pogledajte, opet pucaj. Kroz gusenjaru. Gusenjaru. To morate vežbati, to je najbitniji moment u ovoj igri. To trekovanje i damage-ovanje u isto pa vreme. Pazite, njih dva drugara, oni čuče tu i ne napadaju. A to je standard. Ajde ti prvi, ne, ajde ti. Ajde, u stvari se povučemo. Pri tom, po meni STN je mnogo tvrđi tenko od D7-ice i mislim da bi to bilo jako, jako nezgodno. A sve jedno dva topa na jedan bre. I evo, pogledajte. O, viš kako lepo bounce. Znači, ajde što je bounce, nego što je generalno gledano ovaj se zove jako lepo odigrao. Tamo su, samo da vidimo, ovi se okreću, to znači da je tamo VZ-120. Znači oni se okreću od obitelja 260 da vide šta radi VZ-120. Nikada to nemojte da radite. Znači evo ga mi... Šta radi ovaj čovjek? Na čemu si ti? Možda ću vam reći da se to ne radi. Neće ti nigde da ideš. To je to. Viš kako ovoga je probio po mantlatu iz ova? Ja mislim, sad ćemo evo gde ga je probio. Evo da vidimo. Ne vidi se. Cel tank izgleda kao izbačen iz aviona. Da, da. Ne vidi se ST1, evo, ne uspeva da ga probije i da vidimo, ima jako tvrdu kupolu ST1 i nikako to nemojte raditi. Niko nemojte penjati tank, zašto u toj varijanti daješ kad popne tank, da vaša donja ploča nije tako dobro englovana kao što želite. I partija je već na 11-10. Tako tamo je čupa orao, koliko se sećam, one tank destroyera, a Jäger je orao ovde. Destroyera, i ta, upravo, njih dvojica su podelili strane, jedan na jednu, drugi na drugu i to brate, je to. Brate, podelili su se ko Roosevelt i Stalin. I evo, tri tanka ovde, to je T-50E5 koji će posle da se pojavi. Evo, pogledajte kako on hrabro juri u njih, znači on no, nestaje, znači nema tu nekog kalkulisanja. Ove se zove. A, još detalja koje nismo videli. I opet vaše, po treku. Opet kad vaše S8 koji to nije očekivao. German Ghetto Schlamm. German Ghetto Schlamm, da, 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 da. Gde si štrumpiću je? I sedmica koja je ostala sama tamo, koja je faktički na sponu. To je onaj epic deo kada ga čupa, 25 puta ne probio. Vrti, vrti, vrti. U stvari čupi nema mnogo zanimljivi neko je Jägeri. Ja ne znam što mi radimo ovo. I pogodak, da li će... Bots i evo ga, 5-3. I 12-13, ostaje samo T-60E5 i dve artiljerije. I upravo T-60E5 kome smo pričali, čupa je dobio. Pogledajte kako se i Gera povuko nazad. Da ga propusti. Tako je, da ga propusti. I automatski čupa nastavlja dalje, ostavlja Geru ovde. Koji može da primi ne jedan nego dva šota. Tako je, pa, i da dinguje, da dinguje. A čupa okolo, naokolo, pa zguze. I to je tu. Gde? I da pupa. I da pupa. E, pogledajte kako ga je lepo probio. Znači, to je bilo, i opet ja mislim... nije ga probio, je pet. Tako je. I sad je ovaj, se zove skrenuo pažnju čupa. On se čovjek svojim okreće. Svojim promošivanjem, koliko si ja sveća. Svaka čast. I znači sa dve strane. Opet odbitak. Ja bih trebalo samo da iskoristim priliku, Mihajlo. Kad te neko tako napadne, šta je najpametnije raditi? Kao E5-ica treba da jurne na nekog od njih odavno, pre nego što ga flanku. I jedan ga tamo bar čat koji je opalio. Koliko sreće sada. Da, da, mogu ga je zapaliti, mogu ga je uništiti. Mogu da ga pogodi direktnije, znači ono, svašta nešto. I njih dvojica sad su bukvalno onako, zajedno imaju Sajde, dođi, 600 vamo. Helta. I da li će da ga završi Jägera, da, da, da. Lepo sam sakrio iza ovog leša i četvorke, ali... Sve je to lepo, ali... Ne dovoljno lepo. I ostao je samo GVS-100, siroti mali GVS-100, koji najverovatnije tamo ide spotovan inicijalno, jer ta artiljerija... Rahne izvesnosti iz prethodnog demova. A možda neko nije gledao, možda neko nije gledao. I evo ga, GVS-100! I to je, GVS-100 je najsrećniji GVS-100 na svetu. Znači, tri šota je bansovo od čupe i boga mi barem jedan ili dva od ovih se zove... od gospodina 7 Jägera. Ta mačka imala previše malo života za ovo. I da malo ubrzamo ovu celu priču, jer nema potrebe da čekamo, da vidimo. Šta li su se njih dvojica domuđala? Ko zna, boga, pitaj. A realno, ne možda ubio obojicu, ali su želi očigledno da ostanu živi.
i da vidimo kakva je situacija. A imam utisak kod celu partiju da je Jäger u stvari davao čupi da farma. I ja isto imam utisak, jest. Viš, on mu ovde namešta frag. Jest, tačno mu je namestio frag i kao evo, matori, ubi ga. I kao, ajde, ubi ga. Ubi ga. Hoćeš li? Hoćeš li više? Hoćeš li, bre, prijatelju? Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Da, da, bukvalno on čeka da ga ubije. Evo ga prvi metak, ding. Ajde, čupo, možeš. Ajde, ajde, čupo. Ajde, čupo. I pazite, pričamo o zlatu. I evo, bravo, ubio ga je. Svaka čast, savršena partija, 6, 5, 11, ljudi su ubili njih dvojica, moram pričati to lepo, ajde da vidimo malo, ovaj, se zove, kakva je situacija sa ovime, samo moment da vidim da li sam ja, jesam, ja se izvinjavam, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, malo smo imali, jeli, tehničke poteškoće, lepa partija, znači naravno, Brothers in Arms, pošto su uništili ovaj, se zove, preko, 3 tenka svako. Znači, Steel Wall. Fali mi jedan za Crucial. Fali mi jedan za Crucial, tako je. Fali mi jedan za Crucial. Ono što je jako interesantno je, Jägera je napravio 6k damage-a. 22 metka ispalio, 21 granata je pogodila 16 penetrirali. Znači, do okay, solidna penetracija. Očekivali smo možda čak i više. Sve close quarter combat, znači 6k damage-a. A ono što je interesantno, 7 nepenetracija. Za 2,6 hiljada. To je jako dobar tank za one misije sa pouncovanjem. Znaš kako se lepo englovo oko Ćaškova, yes. Znači tu su ga izobijali masovno. Jeste, ne samo to, bio i veliki scout, 2k damage na defekti. Svaka čast. U svakom slučaju, neki komentar od tebe. Ovo je super dopuna da se vidi cela partija iz drugog ugla kako se rađaju ljudi. Znači ne morate ići non stop zajedno pa non stop svuda. Znači, logično je tokom partije se raziđete i da se samo nađete kad je važno i da završite partiju. Ništa, to je to što se nas tiče. Ako niste gledali prethodni demo sa čupom, link se nalazi dole u opisu, naravno. Nas se svidio ovaj demo. U komentarima ostavite ovaj sezon što bi se želi da gledate sledeće. Pitanja za nas, komentare bilo koje vrste. Mi ćemo se truditi da odgovorimo na sve ovaj što je logično i pametno. Ako šerujete ovaj video, dobićete 3 bambi od mene. A ako lajkujete, dobit ćete 3 bambi od Mođova. Aha. I to je to što se mene tiče. To je to. Vidimo se. Ćao. Ćao.